angažovanih i jednih i drugih. Što se tiče navijača Partizana, ja sam zahvalan. Ja mislim da oni mene više podržavaju nego uprava Partizana. Što je malo simptomatično, ali možda i nije ni loše da se na neki način pokaže moja neutralnost u vođenju fudbalske organizacije. Ja to stalno pokušavam. A što se navijača tiče, ja sam dok sam bio u Partizanu, jedan broj tih momaka upoznao. To su sjajna deca. Suviše i verovatno ima i tamo huligana. Ima i kriminalaca. I kriminalaca i tako dalje. Ali staviti pod lupu tu decu, sjajnu decu i tako dalje, u kontekst određenih devijacija u fudbalu, to je nepošteno, nekorektno, zato što nema fudbala bez navijača. Zamislite vi kad je stadion prazan, na što to liči. Tako da mislim da treba razdvojiti taj otrov koji tamo postoji. Mislim da odvojiti žito od kukolja i u svakom slučaju ja sam uvek u situaciji da koliko god mogu da branim tu decu koja su poštena, koja nisu sklona kriminalu i tako dalje, tako da hvala im što me podržavaju na pojedinim košarkaškim, fudbalskim utakmicama. Eto, da se vidi da nisam ni ja drvo bez korena i da imam i ja neku svoju bazu. Jeste.